Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovaće na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku koja će biti posvećena stanju na Kosovu i Metohiji. Ovo zasedanje Saveta bezbednosti održava se na zahtev Srbije i Ruske federacije, a povodom odluke Prištine o formiranju takozvane vojske Kosova. Predsednik će izneti stavove Srbije i očekuje se da će naići na veliku podršku članica Saveta bezbednosti, ali Savet neće biti u stanju da donese bilo kakvu odluku zbog neslaganja velikih sila. Važno je i što nijedna članica Saveta bezbednosti nije bila protiv sazivanja sednice. Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska, Poljska i Holandija tražile su zatvorenu sednicu, dok su zahtev Srbije da sednica bude otvorena podržale Rusija, Kina, Ekvatorijalna Gvineja, Etiopija, Bolivija i Kazahstan.